Malo je Srba, a još manje Srpkinja koje uspevaju da pokore današnji svet. Bojana Krsmanović upustila se u takav pohod, naoružena našim najpoznatijim oružjem, lepotom, i uspela je. Osvojila je modni svet, iskoristivši trend povratka izraženih ženskih atributa u prvi plan. Njeni aduti osvanuli su na uličnim bilbordima širom planete, jer je jedan od najvećih svetskih brendova, Guess, objavio kampanju čije je zaštitno lice ova lepa Srpkinja. Ali ona se ne zaustavlja. Postala je prepoznatljivo lice italijanske firme Golden Lady i zaštitno lice Golden Point čarapa. Poslednja dva meseca atraktivna manekenka proputovala je skoro ceo svet. LA joj je jako drag i tu bi volela da živi. Vremena za provod je sve manje, ali ne žali, jer uživa u svom poslu maksimalno. Bila sam u Meksiku, imala sam onaj angažman, onda u Dubaju, Barceloni, Los Angelesu, Nemačka, sad sam se vratila upravo iz Nemačke, poslednji put. Tako da svuda, živim svuda pomalo u poslednje vreme. Srpska Cindy Crawford, kako je mnogi zovu, otkriva nam kakav je zapravo posao jednog manekena. Pa koliko god delova lep manekenski posao, dosta je težak, zahtjeva stvarno dosta odricanja, često sam sama na putu, tako da u većini slučaja moram budem sama, da budem odvojena od porodice, od društva koje volim, tako da nije, ali je stvarno posao koji s jedne strane donosi lepe stvari, kao što su ta putovanja, što mogu da vidim različite kulture. A pred novu srpsku godinu Bojana ima preporuku za sve žene koje drže do sebe i svog izgleda. U pitanju su provokatur čarape bez šava koje po njenoj preporuci nose žene svih uzrasta. Mislim da, su ovo mnogo dobre, lepe čarape za neke večernje kombinacije, ja ih nosim lično. Mogu se kombinuju uz neku suknju kao što ja sad imam ili uz neku haljinu, daju dozu provokativnosti, ali su lepe, elegante i tako da mi se svi trebalo da ih imaju. Svetski poznata Miley Cyrus odnedavno je zaštitno lice ovog popularnog brenda, te tako i našoj manekinki prije što se našla rame uz rame sa pevačicom i što njihove slike krase izloge radnji Golden Point čarapa. Bojana nam objašnjava zašto i kako su ove čarape magične. Pa magične su tako što je Golden Point jedini brend za sada koji je proizveo čarape bez šava u predelu korpe, tako da su jako, jako udobne za sve žene i zbog toga su posebno. Reviju Victoria's Secret ova mlada i uspešna manekenka priželjkuje i nada se da će joj se u skorije vreme i desiti, a do tada ona ne odustaje. Sad je baš bilo u Londonu, da, to bih baš želela, ali nisam još otišla na casting za Victoria's Secret, tako da vidjet ćemo, treba moja agencija baš da me pošalje. Ja se nadam. Ostavljamo sada ovu poznatu lepoticu da uživa u šopingu, gledajući svoje slike na izlogu radnje u šoping centru Ušće, a mi joj želimo još puno revija i angažmana. Sve detalje o njoj gledat ćete već u jednoj od narednih emisija.